Danas pravimo suvlaki. Suvlaki je poznati grčki specijalitet koji svi volimo i zato sam rešila da ga napravim i to baš na grčki način uz pomoć jednog pravog Grka koji je znao i dao mi recept. Za ovaj recept nam je potrebno pileći file. Ja sam pravila suvlaki od 3 komada pilećeg fileja, to jest 3 komada pilećeg grudi, jedan luk ljubičasti, jedan limun, malo jogurta, so i biber, začin i maslinovo ulje. Naravno, treba će nam još ponešto, ali to ćemo vidjeti usput. Meso ćemo iseći na komadiće koje treba da nanižemo na ovu čačkalicu. Kad smo iseckali meso, stavljamo ga u činiju, posolimo, stavimo jednu kašičicu soli, 2 kašike maslinovog ulja, ispasirani beli luk, 3 čena, dodamo 2 kašike limunovog soka, a pošto taj sok možemo da dobijemo od pola limuna, onaj komad iseckamo koru od ostatka i stavimo u meso. Začinjeno meso treba da odstoji u frižideru 30 do 40 minuta. A sada pripremamo prilog koji će staviti uz meso kad budemo ga servirali. To će prilog pravimo od jednog paradajza, od ljubičastog luka i od jedne manje veze peršuna. Sve to iseckamo na rebarca, luk i paradajz, a ovaj peršun što sitnije. U prilog stavljamo so, biber i maslinovo ulje. 2 kašike maslinovog ulja. Petnaestak minuta pre jela vadimo meso iz frižidera i formiramo ražnjiće, to jest suvlake.
Za suvlaki nam je još potrebna tortilja koju sam napravila, ali to ćete gledati u sljedećem videu.